O solarnim panelima se u poslednje vreme sve više govori. Tom temom su se sada bavili i srednjoškolci iz Niša. Reč je o učeničkoj kompaniji koja se zove Ecolim. Oni su proizveli solarni panel od limenki koji im služi za zagrevanje prostorija, a uz to im doprinosi i smanjenju zagađenosti vazduha. Iako su tek prvi razred gimnazije Bora Stanković u Nišu, već liče na prave poslovne ljude. U okviru svoje učeničke kompanije Ecolim podijelili su uloge i timskim radom napravili solarni panel i to od limenki. Na zadnjoj strani kućišta se nalaze dva otvora, gornji i donji, koji su cevima direktno povezani sa prostorijom koja se greje. Vazduh iz prostorije ulazi kroz donji otvor, gde prolazi kroz sve limenke koje su probušene i pošto su limenke usijane zbog sunca, taj vazduh se greja, pošto je topli vazduh lakši, on se penje gore, gde konačno dolazi do gornjeg otvora i vraća se nazad u sobu. Ovaj proizvod, osim što greje prostorije, doprinosi i smanjenju zagađenosti vazduha, što je i bio problem kojim su želeli da se pozabave. Istraživanjem smo došli da je to zbog velikog broja domaćinstava koje se greju na razna čvrsta goriva, pele, drva i to dosta zagađuje životnu sredinu. Samim tim smo hteli da ljudima ponudimo neki način grejanja koji bi koristio sunce kao obnovljiv izvor energije i samim tim smanjili zagađenje celog grada, kao i naravno sveta, planete i države. Svesni su, kažu iz Ecolima, da ovakvih solarnih panela već ima u svetu, ali ne i kod nas, već razmišljaju da vremenom naprave i neke izmene, pa da umesto stakla postavljaju pleksiglas koji bi bio otporniji, kao i da prave panele po meri kupca. Od kad smo naišli na ovu ideju, počeli smo svi sa skupljanjem limenki. U buduće razmišljamo da imamo saradnju sa kafićima, da postavimo kontejnere gde bi ljudi mogli da ubace limenke. Možda čak i da pravimo po meri, na primjer da nam ljudi donesu limenke, a mi za neku manju cenu da im napravimo ovakav panel. Jedan ovakav panel može da greje 15 do 20 kvadrata dobro izolovanog prostora, a cena bi mu trenutno bila oko 7600 dinara sa PDV-om. Želja im je da svoj proizvod što bolje predstave na predstojećem takmičenju učeničkih kompanija Srbije, a da kasnije razmišljaju o izlasku na tržište. Njih krasi stvarno velike volje, želja za radom i entuzijazam za ostvarivanjem tih nekih novih stvari, a prvenstveno ću naglasiti da imaju svest o očuvanju zdrave životne okoline. Sve to ostaje na nama. Ako mi s tim ne krenemo prvi, to jest ne započnemo to da menjamo i da krenemo s nečim, ko bi drugi to uradio? Pošto zapravo ovo sve ostaje na našoj generaciji i nadalje. Solarni panel koji su napravili ovi mladi ljudi već je privukao pažnju Nišlija, a među njima ima i onih koji su se ozbiljno zainteresovali da ovako nešto nabave za svoje domove. Kako su nam rekli iz ove učeničke kompanije, pregovori su u toku. Miljana Đorđević, Televizija Nova. Sad u lepi deo naše emisije, bez politike, bez poskupljenja. Najprej jedan trač. Američka glumica Elizabeth Olsen je izazvala burne reakcije zbog izjava o našoj zemlji. U televizijskom intervju koji je imala, mlađa sestra bliznakinja Mary Kate i Ashley Olsen, da vam objasnimo o kome se radi, ako ne znate, kao što ni ja nisam znala, se prisjetila svog snimanja u Srbiji i rekla je kako niko ne bi trebalo da dođe u našu zemlju, koja po njenom shvatanju postoji tek 13 godina. Imala je šta da kaže i o našim manirima, ali evo da pogledate sami. You shot in Serbia, right? Yeah. That's an interesting location. No one needs to go there. No. I think. I'm sorry, but I we work 6-day weeks, so I only was out on Sundays. But it's a very interesting place because there's nothing really uniquely Serbian because they've only been their own country for about 13 time. Years sure. or so. So they're really just an amalgamation of everyone who has taken over their land. And I don't think they have good manners for like cinema there. So they were like there were people talking the whole time. And it was very frustrating. Aleksandar Radojičić i Radovan Vujović, moj gost. Imala sam ja drugu najavu, ali mislim da ćemo ići ovako direktno. Dobroveče. I hvala vam puno što ste nam došli ovdje. Moram najprije da vas pitam šta kažete vi na shvatanja ove mlade dame? Je li ona nedeljom baš nije bila među normalnim ljudima ili o čemu se radi? Ja iskreno ne bih da ulazim u njen manir i sad nešto da joj vraćam, ali iskreno prvi put vidim, mislim, ne znam za tu glumicu, ali ja
Verujem, to je njen utisak i mislim to neznanje, nepoznavanje istorije i uopšte da se nije raspitala bar malo o zemlji u kojoj snima, to je više govori o njoj nego o nama. A sad, da li je naletela na neke nepristojne ljude ili tako nešto, to se svuda dešava, ali mislim da je ružno pričati tako o jednoj zemlji i generalizovati na osnovu... Ma šteta je što je ona bila u izuzetno popularnom jutarnjem programu. Jesmo mi stvarno toliko nekulturni u bioskopu, kao što tvrdi? Pa u bioskopu ne znam. Čini mi se da i nismo toliko u bioskopu. A ovako na ulici, dobro, svašta može se vidi kod nas na ulici. Nije da smo sad baš... Mislim, mi često jedni za druge kažemo kako smo ovakvi i onakvi, a ljutimo se kad neko drugi to za nas kaže. Mislim, ne govorim da je ona u pravu, daleko od toga. Amerikanci često tako bez nekog pokrića i znanja vole da daju svoje mišljenje, pa tako i ona. Mislim, potpuno je nebitno i mislim da treba trošiti reči na Elizabeth Olsen. Kogod ona bila. Dobro. Ajmo mi na Pazi šta želiš. Tu imamo stvarno mnogo toga da pričamo. To je predstava koja traje koliko? 5 godina, je li tako već? Predstava traje sat i 45, ali se igra već nekih 5 godina, je tako? Jeste, ali s obzirom da je bila sat i 20 na početku i da se produžavamo, da dođemo do tih 5 godina famoznih. Kad ste igrali prvi put? Ja mislim da je bio februar. Februar je bio, da. 10. februar, ali ja mislim da je bila 2015. godina. Bože, a ja sam našla sa čim da krenem dobro. Znači, predstava se dugo. Da, ajmo na lakša pitanja koje ne uključuju matematiku. Je vam lepo? Kako ljudi reaguju na predstavu? Prelepo. Prelepo, zaista prelepo. Nama je prelepo za početak što okupili smo se Raša, Sandra, Aleksandra Tomić i ja i zaista se i privatno družimo i toliko volimo da igramo ovu predstavu u kakvom god stanju da dođemo, da li smo umorni, da li smo stvarno iscrpljeni od nekih drugih obaveza, kako izađemo na scenu, to tako nestaje i evo, kao što sam rekao, nisam se šalio, predstava je trajala sat i 20 minuta, posljednje igranje je bilo sat i 50 minuta. Izvinjavamo se publici zbog toga, ali nismo dugo igrali, uželili smo se i zaista mislim da to govori. Šta ste radili tih dodatnih pola sata? Svašta se tu desi, uvek se rode neke nove stvari, onda ako je publika inspirisana kao i mi, ako prosto prate predstavu i smeju se i daju nam nekako pravu povratnu informaciju, onda to nekako ode u svom pravcu. Dopustimo sebi neke male igre, neke nove šmire. Kad je nama nekako na sceni lepo, onda i publici bude lepo. Oni osete tu energiju, svi se nekako opustimo, zabavimo. To je nekako zajednički čin, stvarno. Ništa tu nema odvojeno između scene i publike. Zato i volimo između ostalog da igramo, jer uvek živa stvar, uvek je vesela, uvek je punjenje baterija nekom pozitivnom energijom. Da, što je u stvari najlepše. E sad, nama se čini, na veliko zadovoljstvo, da se pozorišna scena, barem ovde u Beogradu, koliko možemo da vidimo, lagano vraća negde na svoje mesto. Je li to i vaš utisak da se ide ka tome? Mislim, posle korone, naravno. Pa mislim, sve češće pričamo uopšte o predstavama, o neke najavljujemo, neke nove stvari, igranja. Kad god smo mi mogli da igramo predstavu, bila je puna sala. Ne pričam sad samo za Pazi šta želiš, nego zaista mislim da su ljudi željni. Željni odlaska u pozorište, željni su sadržaja. A eto, bar pozorišta rade koliko toliko i zaista mislim da i da puste pun kapacitet da bi bila puna sala i nekako drago nam je makar i pred 20 ljudi da igramo, ali i nama je to trebalo, mi smo se uželeli i zaista se i oseti kao da je puna sala. Takve su bile reakcije na prošle predstavi i na kraju i aplauz i puno nam je srce zato što znamo da nije toliko lako sedeti sat i 50 minuta sa maskom i mislim u zatvorenoj prostoriji. Kad se smeješ, malo je lakše nego inače. E sad, kad kažu pazi šta želiš, očuvaj se svojih želja, jeste razmišljali o tome dok ste radili na ovome? Jel se, na primjer, desilo da u poslu nešto poželiš, dobiješ to, a onda se ozbiljno pokaješ? Dobro, to je uvek opcija. Da se ne mogu sad setiti nekog konkretnog slučaja, ali dešavalo se da čovjek, na primjer, čovjek kada ne radi, onda kuka zašto ne radi i želeo bi da radi. Onda kad krene da radi, onda taj tempo bude jak i suzano jedva čeka da sad dođe neko vreme da se odmori. Onda dođe vreme da se odmori, ali onda vrlo brzo ti to dosadi. Mislim da je to tako u životu generalno. Da kad se želje ostvare, da onda čovjek ih nekako na neki način
napusti, želi nešto drugo, uvek traži neku novu zanimaciju. Što je opet nekako ljudski u svima. Takva nam je priroda. Ajde da vidimo neke druge stvari pored pazi što želiš. U stvari da mi kažete prvo kad se igra predstava, da ne ostanemo dužni. Naravno, 8. april, Teatar na Brdu od 19 časova. I bitno je samo da se kaže što se Teatra na Brdu tiče, da karte mogu da se kupe online na njihovom sajtu teatarnabrdu.rs. Prosto u ovo doba pandemije, da se izbjegnute gužve i na blagajni i sve, da tako mogu najlakše i najjednostavnije. I pazi što želiš, naravno, i za druge predstave. Sada evo imam i Celo telo tu me boli, je li tako? 10. i 20. Tako je, da, da, da. I to će isto... Isto Teatar na Brdu. I sada, Mačar u čizmama, tebe očekuje premijera? Očekuje premijera 29. aprila, Bože zdravlja, naravno. Mislim, pošto smo svedoci da se tako nekad odlažu premijere, zato što, mislim, zbog situacije, naravno. Počeli smo sa probama u Buhi, Ju Gradivojević je reditelj, zaista odlična ekipa, Viktor Sajić, Katarina Marković, Borka Tomović, Zoran Cvijanović, Goran Jeftić, Uroš Jovčić, Miloš Lalukin i Neša Nenadović. Mislim da sam sve. I super ekipa. Bajaga i Saša Lokner rade muziku, Milica Cerović radi koreografiju. I super, nego ne može bolje. Igor, da, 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 da. Prosto mislim da je super ekipa. Mi smo se nekako uželeli jedni drugih, uželili smo se rada na predstavi, to jest na probama i takva je atmosfera da nisam siguran da će izaći 29. aprila. Nema, biće naravno sve super. Ne, pozitivna je atmosfera i toliko ima ideja. Pa ne, vidim to po tebi, vidim koliko se i raduješ da i koliko nekako s uzbuđenjem pričaš o svemu. Sad imamo Miru, tebi smo gledali kao Bebu Popovića, bio si fenomenalan. Hvala. Da, a očekuje nas Vreme zla, jel znaš možda kad izlazi serija? Takođe i tu igraš. Trebalo bi na jesen da izađe i evo mogu da kažem, imao sam nešto malo prilike da vidim materijal i na osnovu materijala zaista mislim da će to biti onako nešto posebno, da će biti u rangu svih ovih serija koje gledamo na Netflixu i HBO-u po prosto kvalitetu posla koji je odrađen što se svih sektora tiče. Mislim da nas stvarno čeka nešto izuzetno. Plus to je literatura Ćosić koji je adaptiran u scenariju, onako dosta zanimljivo i bogato što se raznih stvari tiče. Baš se radujem i ja jedva čekam to da vidim. Dobro, ubiće me danas moji. Imam još jedno samo pitanje, kratko za Acu. Fondacija Budimo ljudi, nešto se pojavilo na društvenim mrežama, tu je tvoje ime. To ima veze sa tobom? Nema. Nema? Nema. Mislim, nema. Podržavam sve humanitarne organizacije i humanitarne akcije, ali eto, to je slučajnost da se neko zove i preziva kao ja. Pretpostavljam da je slučaj... Znači, s tobom veze nema? Nema, nema. To sam zapravo. Fondacija se zove Budimo ljudi. Kako se njih može imati veze? Dobro. Momci, hvala vam puno što ste bili. Hvala na pozivu. I da vas gledamo svake večeri u pozorištu, to vam želim. Ali za početak 8. april, Teatar na Brdu, 19 časova. I teatarnabrdu.rs za sve ulaznice online, to je bitno da naglasimo. Hvala mnogo. E sada, nakon kapitanske trake Cristiana Ronalda, još jedan predmet sa utakmice Srbija-Portugal je našao svoje mesto na aukciji za pomoć malom šestomesečnom Gavrilu koji boluje od spinalne mišićne atrofije. U pitanju su kopačke u kojima je Stefan Mitrović odbranio gol našeg tima i reprezentaciji sačuvao bod. Sećate se, uspeo je tim potezom i da iznervira Ronalda, koji je potom skinuo i bacio kapitensku traku. Tako da, ako ste u mogućnosti, licitirajte. A ako niste u mogućnosti da date malo veći novčani iznos, onda barem pošaljite SMS poruku sa brojem 973 na broj 3030 i na taj način možete da pomognete u prikupljanju sredstava za lečenje malog Gavrila. Da vas podsjetim, potrebno je još mnogo novca i važno je da još jednom se svi uključimo. 1,5 miliona evra je potrebno za ovog dečaka. A ova vest koja je upravo stigla u Knez Mihajlovoj ulici je neko postavio dimne bombe sada oko 18 časova. Celom dužinom ulice ostale su kutije tih bombi. Policija je saopštila da su 3 osobe postavile dimne bombe u dužini od 100 metara. Sumnja se da je reč o navijačkoj grupi Crvene zvezde, a pretpostavlja se da je reč o uvertiri pred večiti derbi koji je u sredu. Mi se svakako vidimo sutra u 17 časova. Do tada sve najnovije vesti možete da ispratite na portalu nova.rs. Sve najbolje.